člana ovaj gona koji ste vi mene namestili, naravno da je teže. Malo je digni. Pa vidi, da znam odgovore na ta pitanja, ja bih došao u Meridian Bet i obogatio bi se. Preuzišao sam sva svoje očekivanja, tako da sada sam rasteretio. Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Meridian Penalty Challenge-a. Moje ime je Ognjar Radosavljević, a sa nama je danas čuveni košarkaš Marko Kešelj. Marko, dobrodošao i čestitke na osvajanju kupa. Bolje vas našao i hvala vam, čestitkama. Koncept je takav, šutiraš 10 penala, koliko golova budeš postigao, toliko hiljada Meridian donira u humanitarne svrhe. Pa ajde da bude što više. Ajde, ja se nadam. Mare, pre nego što počnemo, koliko penala očekuješ da postigneš od ovih 10? Pa ja uvek idem na maksimum, tako da očekujem da postignem 10. Pravi pobednički duh, ali ipak golman je veoma ozbiljan, tako vidjet ćemo. Ajde, video sam golmana da je došao maksimalno spreman, a i ja imam tu nesreću da tako kažem da šutiram na manjem golu od ovoga koji je pravi profesionalni, ali daću sve od sebe. Čisto da imam neke šanse, morali smo malo da smanjimo. Op, op, op. Namestili ste mi ovaj... Balonjare i... Sa džombom. Jesi spreman? Spreman ko zapeta puška. Golčina. Al se odbila prečku. Na zagrevanju nije bilo ovako, alo? Kaži mi jednu stvar, pre derbija, u finalu kupa svi su govorili to je 50-50, ne zna se gde će da prevagne. Ja kao Partizanovac sam posle druge četvrtine isključio TV. To mi se ništa nismo pitali. Koji je glavni razlog da je Zvezda tako... Posle finala kupa shvatio da grešiš pa si obukao te boje za današnji duel ili ovo je to neka ovo je druga. Čisto da te uspavam pa da ti odbranim sve. Pa dobro, kup je generalno stvarno i to nije fraza da je specifično takmičenje i da ne mora da znači da uvek favorit pobeđuje i osvaja trofej. Dosta puta se dešavalo da čak i u polufinalu neko kiksne, mislim, na Zvezdu i Partizan i da finale bude prošle godine u Novom Sadu i tako ovaj. Specifično takmičenje, ali mi smo stvarno ove godine, da kažem, to dominantno i krajnje profesionalno odradili i na kraju možda ovaj, lakše nego što izgleda osvojili taj trofej, ali to svakako ovaj nije bilo nešto što smo očekivali. Imali smo zacrtan cilj da se sva tri trofeja u sezoni osvoje. Prvi cilj smo ispunili i idemo na sledeća dva. Početnička sreća. Sad mi je samopouzdanje poraslo. Ima da prođem ko Partizan u finalu kupa ako ovako nastaviš. Kešelj. Da te vratim na fudbalske teme, Messi ili Ronaldo? Ili možda neko treći? Ko je tvoj omiljeni fudbaler? Pa, hajde da kažem da je moj omiljeni fudbaler Ibrahimović. Zlatan Ibrahimović, da. Čuveni. Zlatan, mislim eto, onak, mislim omiljeni fudbaler. Ja sam ovaj, svuda govorio da nisam neki, ne pratim baš fudbal, da kažem onako, da gledam sad sve te utakmice Lige šampiona i to. Ovaj, pratim Zvezdu, gledam utakmice koje Zvezda igra, ali ovako je to sa neke evropske scene, možda taj neki malo njegov šaljiv neki pristup svemu tim da, profesionalnim obavezama, utakmicama, te neke njegove izjave su nešto što ga ovaj, razlikuje od drugih, a možda je suvišno trošiti reči na to kakav je ovako individualno fudbaler koji uspeh je postizao. Messi i Ronaldo su nekako kliše. Srbija čeka Kešelja. Tako su navijači govorili. E, reci mi, hoćeš pauzu da napraviš ili... Ajde da ti vidimo ovako. A? Ajde ovako da vidimo. Misliš? Ajde da probam. Hoćeš se baciš? Ja! Malo je digni. Ja! Ja! Malo je digni. Prevario. A koliko često igraš fudbal i koliko si zapravo dobar u njemu? Da li je bilo i tokom košarkaške karijere nekad na treningu da uzmete malo, šutirate loptu fudbalsku ili tako nešto? Pa bilo je kad sam,
kad sam bio ono klinac, da kažem, neki kadeti i to u Radničkom sa Crvenog krsta dok sam igrao, pa je bio jedan trener koji nam je, zvali smo ga Veseli ponedeljak, ponedeljkom treninzi, kada smo dolazili, igrala se odbojka, igrao se fudbal, igrali smo vaterpolo tako što smo stavljali male goliće, pa na leđima, da tako kažem, rukama smo puzili, a igrali kao vaterpolo, tako da to je kasnije kada je to postalo profesionalna karijera i sve ostalo zbog povreda i svega toga nije bilo baš toliko drugih sportova. A generalno, kao klinac, osnovna i srednja škola, uvek sam bio golman. Pošto sam i najviši bio i sve, a u napadu sam bio prilično sebičan, pa su me svi... Pa možda bismo onda mogli da snimu jedan bonus, da ja tebi šutnem. Svi su me gurali na go, pa mogli bi? Da, to je ideja za sledeći put. Dogovoreno. Si gledao na svetskom prvenstvu kad golman izađe, pa ovako skraćuje ugao. Pa ili ima neko pravilo, beše dokle sme ili... Pa, ako branim ko Borjan, onda ovako. Pogodio sam te tačno u nogu. Jer ja sam s karijerom prestao pre 3 godine, ja se već umorio. Darko Pančev. Selektor Pešić je odlučio da otvori vrata reprezentacije strancima. Kako gledaš na tu odluku i kako generalno gledaš na to neodazivanje na reprezentativne pozive mnogih reprezentativaca? Da, malo je ovako tema, zahteva malo više vremena i opširnije, da, dublju analizu. Ajde ovako, gledat ću da budem što kraći, to sistem takmičenja sam po sebi ne valja. Znači, toliko utakmica tokom sezone igrači imaju da igraju svaki drugi, treći dan, da su putovanja, Evroliga, presedanje, aerodrom i na neki način razumem igrače koji igraju na vrhunskom nivou, koji jednostavno žele da se odmore, žele da provedu neko vreme sa svojom porodicom i prijateljima posle sezone. Tako da ni profesionalni košarkaši nisu roboti, to su ljudi od krvi i mesa, znači ti prozori gde igra jedna ekipa, pa posle pripreme dolazi druga ekipa, pa na takmičenje ide neka treća ekipa i tu isto teško nekom igraču da se motiviše da zna da dolazi da igra samo kvalifikacija, a kada dođe evropsko ili svetsko prvenstvo, verovatno neće biti u 12, tako da to je sve neka velika zbrka koju trebalo bi između FIBA i Evrolige i ostalih nacionalnih saveza da se nađe neko rešenje da jednu zemlju na velikom takmičenju predstavlja 12 najboljih igrača koje ta zemlja ima. Tu bi se sad odmah nadovezao i na to drugo pitanje. Ako mene lično pitate, ja sam protiv stranaca u našoj reprezentaciji. Mi imamo dovoljno naše talentovane dece, imamo veliki broj igrača i dugačku tradiciju gde osvajanja medalje i postizanje uspeha, gde su igrali samo naši košarkaši i mislim da je to neki pravac kojim bi trebalo ići i u budućnosti. Pa sada, ako smo dobri za osvajanje medalje, dobri smo, ako nismo, bit ćemo 5., 6., 7., ali našu reprezentaciju treba da predstavljaju naši srpski igrači. Za sad jedan od boljih izvođača i to na mali gol. Tako? Au, boh. I neće se pomeriš? Pa morat ću malo. Joj, mali gole, kućo bez morala. Tresla se gora, rodio se miš. Stativa spašava. 5-3. Kad govorimo o pritisku, nebrojeno puta si igrao pred punim tribinama. Sad zanima me jedna stvar, da li je veći pritisak kad igraš pred punom halom svojih navijača koji od tebe imaju očekivanja i ti moraš da budeš dobar pred njima, ili je veći pritisak kad igraš pred protivničkom halom gde su svi protiv tebe pa možda proradi neki inat pa sad ćeš ti njima da pokažeš? Mislim, pritisak. Pritisak sam po sebi nije dobar jer izaziva neke negativne reakcije u telu i koncentracija i da na to šta ćeš da pružiš na terenu. Ali neka određena doza te neke pozitivne treme, da je tako nazovem, bi trebala da postoji. A što se tiče
što se tiče, uvijek je neugodnije igrati pred, kad si na gostujućem terenu, tako da ja imam to iskustvo iz Atine, imam to iskustvo iz Beograda. Kada ti izađeš, ne znam, u Aku, gdje je 20.000 ljudi koji su obučeni u zeleno i koji nemaju ni malo dobre namjere prema ekipi za koju ti igraš, to zna da bude onako nezgodan teren, ali mislim već na tom nivou evroligaških igrača i evroligaške ekipe, to igrači znaju da kontrolišu i znaju šta im je zadatak i šta treba da prate, a sve otežavajuće okolnosti gledaju da maksimalno sklone po strani, tako da to je neki način i jedini način da se dođe do pobjede. Po sredini ništa. A da si selektor fudbalske reprezentacije Srbije koja se eto sada plasirala na svjetsko prvenstvo u Kataru i da imamo odlučujući penal u finalu svjetskog prvenstva, koga bi poslao da izvede taj penal? Pa ne znam, napravio bi neko iznenađenje, nešto što niko ne očekuje. Ali, mislim, kad bi već došlo do tog jednog penala koji nam donosi pehar svjetskog prvaka, ja sam siguran da srpsko srce tu ne bi izdalo i da bi taj penal bio postignut. Znači, kogod da je u pitanju, bio bi sigurno pogodan. I golman da šutne, vjerovatno bi ga dao. Iz tvojih usta u Božje uši. Hajde da vidimo šta kaže sedmi. Špicerojka, pa šta bude? Misliš? Pa. A? Ja mislim da je to najbolja opcija. Boh. Sportski da ti pružim ruku da ustaneš. A to što će da ostane ovdje trag, jedan crveni, možda i plavi. Ako si oženjen, imaš dokaz da sam bio ja. A da vidimo ovako, regionalna liga u košarci je zaživela, sad vidimo i u drugim sportovima, rukomet, hokej i tako dalje. Da li misliš da je u fudbalu to dobro rješenje ili ipak zbog nekih drugih stvari to nikad neće moći da se desi u fudbalu? Mislim, ne znam konkretno kojih stvari, regionalna liga u košarci s jedne strane nešto je donela, s jedne strane nešto je oduzela. Mene lično, ako pitate, ja bih mnogo više voleo da imamo jak, ne znam, Borac iz Čačka, Slogu iz Kraljeva, da imamo jake centre košarkaške i u Novom Sadu i u Nišu, domaće klubove. Nažalost, to je na neki način ta regionalna liga oduzela i dosta oslabila, jer na kraju košarkaška liga Srbije faktički, osim prestiža, ne donosi puno, ne donosi prolaz u Euroligu, ne donosi prolaz u evropska takmičenja, tako da s te strane domaća košarka je na gubitku. Ona bi mogla da posluži za razvoj mladih igrača, recimo sada u situaciji kakve jeste, da mladi igrači baš dobijaju šansu kako bi kasnije išli u neki od većih klubova i tu možda neku bazu za te reprezentativne mlađe selekcije i sve ostalo donosila, ali to je sad već na ljudima koji se o tome brinu i o tome odlučuju, a u fudbalu ne znam, mislim, eto, prvenstvo je tako kako jeste, a donosi ipak prvak ide u te kvalifikacije. Još malo pa ide i direktno u Ligu šampiona zbog ovih uspeha. Koje je Zvezda imala, znam i da ti to ne prija da čuješ, ali moram da kažem, da i učestvovanje u Ligi šampiona i sve to, znači domaće prvenstvo donosi prolaz u evropska takmičenja i mislim da dogod je to tako, na tom putu treba ostati. Osam pet. Ovdje je bilo jako malo prostora, ali mala mreža. Mala mreža, fudbalskim žargonom reče. Sad kada si izveo već ovoliko penala, da li ovo deluje dosta teže uživo nego što deluje putem malih ekrana i sa tribina? Penal? Pa na ovaj gol na koji ste vi mene namestili, naravno da je teže. ali eto, posljednji put kad sam šutnuo fudbalsku loptu, istegao sam neki primicač ovdje, morao sam da ležim 7 dana u krevetu, a sad sam već evo, samo gledajući vas kako izvodite i branite te penale napred ovo. Prevazišao sam sva svoja očekivanja, tako da sada sam rasterećen. Je li bio neko od košarkaša da je šutirao penale? Igora Kočević, 5 od 10, a ti si ga već stigao, imaš još 2 da izvedeš. Samo je on bio? Samo on.
Znači ja imam šansu za 10-7, o tako? Tako je. Dobro. Hoćemo ono da se ti baciš tamo, ja da šutnem ovamo ili... Ajde, ja ću u ovu stranu. I nisam ti verovao, ali si ispoštovao. I posljednje pitanje, ko osvaja Euroligu, ko osvaja Eurocup i ko osvaja ABA ligu? Tri brzinska odgovora. Pa vidi, da znam odgovore na ta pitanja, ja bih došao u Meridian Bet i obogatio bi se, ali pošto je to teoretski nemoguće da znam, ja mogu da odgovorim da samo želim da se Crvena zvezda plasira u top 8, pa kasnije da vidimo dokle možemo da doguramo u Euroligi, Jadransku ligu, odgovor znaš sam. Daj nam bar Eurocup. Da... možemo mi Eurocup, a? Eto, u Eurocupu želim Partizanu što bolji plasman. Ajde da izvedemo i taj posljednji penal. Može. Nova taktika. Doktor docent, kao slobodno bacanje nekad. Šta da kažem, razbi me čovek, ali bit će bolje. Bit će bolje, samo sam 7 dao. Samo 7, malo li je. Dakle, Marko, ovo je zaista bilo odlično. Naši skauti iz Olimpijakosa, tima sa kojim se osvojio Euroligu, su izračunali da je to šuting 87, ostale ocjene su odlične, napadač 84. Nadam se da si zadovoljan. Pas mi nije išao ni dok sam igrao, tako da oko je ocjenjivao, dobro je ocjenio. Dame i gospodo, bio je to fantastični Marko Kešej. Hvala vam na pažnji. Napišite u komentarima koga biste volili da vidite u nekoj od sljedećih epizoda. Hvala vam na pažnji i vidimo se.